Dobro večer svima. Šta da kažem, ja sam već nekoliko puta već bio na ovim manifestacijama. Želim da čestitam mom prijatelju Neši Đorđeviću i gradonačelniku da je ovo postala jedna fantastična, jedinstvena u Srbiji, u Evropi, u ovom delu Balkana ovakva manifestacija ne postoji i zbog toga je, ali mi smo Piroćanci jedinstveni u svemu pa i ovome. Želim da vam kažem da sam veoma ponosan što sam ponovo ovde sa vama, a i vi treba da budete ponosni da možete da učestvujete u ovakvoj jedinstvenoj manifestaciji. Želim vam da uživate i srećni praznici i Hristos se rodi.